Gornjomilanovčani smatraju da je gradu potreban fakultet. Na taj način bila bi pružena mogućnost školovanja mladih u rodnom mestu i znatno smanjeni finansijski troškovi studenata i njihovih roditelja. Da li smatrate da bi u Milanovcu bilo potrebno da se otvori neki fakultet? Kako ne? Apsolutno. Mada je mali grad, ali postoji potreba. Ili dosta dece migrira odlazeći u veće gradove odavde, koji se kasnije ne vraćaju uopšte u svoj grad. Po vašem mišljenju, koji bi fakultet trebao biti otvoren? Pa nisam razmišljao o tome. Znači, fakulteti napraviti neki selekciju šta deca žele i to. A lično moje mišljenje, kako mladi kažu. Pa ne znam, nekim ekonomski, na primjer. Valjalo bi bar neki fakultet više nešto. Po vašem mišljenju, da bi to trebao da bude državni ili privatni? Državni. Nisam, skeptična sam prema privatnim fakultetima. Šta bi to predstavljalo za omladine iz ovog grada? Pa, mnogo. Mi prvo nemamo nikakav ni bioskop, ništa. Nešto nam treba. Ja bi čak šta više podržao kad bi mogao tu soluciju. Po vašem mišljenju, u kojoj bi to fakultet trebao da bude? Sad malo... Državni ili neki privatni? Pa jedan i drugi. Barem jedan od tih. Šta bi to značilo za omladinu iz ovog grada? Pa ne, mnogo bi manje omladine odlazilo iz grada, dosta bih se zadržalo u gradu. Završavam sad ekonomsku školu, treću godinu sam trgovac i smatram da treba, grad je ipak, a mladi nemaju ovde gde da idu na fakultet i većina odlazi u veće gradove jer ovde nema perspektive. Nema ni posla, ni perspektive neke velike da se otvori grad. Tako da bi trebalo, treba baš da se otvori neki fakultet i ekonomski, jer dosta njih ide na ekonomske fakultete, Kragujevac, Čačak, neki idu i za Beograd, Valjevo, gde može. Pa naravno da bi. Koji? Sigurno. Privatni ili državni? Pa privatni. Šta bi to značilo za omladinu iz ovog grada? Pa značilo bi puno. Puno bi značilo. Iako je prvobitno planirano da se u Gornjem Milanovcu otvori odeljenje fakulteta iz Sremske Mitrovice, kako bi se omogućilo budućim studentima školovanje u svom gradu, odlučeno je da to bude državni fakultet. Prema rečima predsednika opštine, odeljenje ekonomskog fakulteta iz Kragujevca omogućit će mladima da se školuju u svom gradu. Ali smo ipak u dogovoru i sa ministarstvom prosvete se opredelili da to bude državni fakultet i naše opredeljenje da to bude odeljenje ekonomskog fakulteta iz Kragujevca. Za sada je to izgledno da će biti vezano za poresku politiku i za knjigovodstvo. Ima interesovanja velikog. Prilikom posete Gornjem Milanovcu ministar prosvete Žarko Bradović dao je zeleno svetlo kada je u pitanju otvaranje odeljenja Kragujevačkog ekonomskog fakulteta. Prema rečima predsednika opštine, interesovanje budućih studenata je veliko, a poznata je i lokacija budućeg fakulteta. Imamo ovde zgradu koja je tu iznad opštine, koja koristi spektar i on je voljan da nam to stavi na raspolaganje, naravno uz neku nadoknadu plaćanje kirije neke, ali mislim da su tu dobri uslovi, ali ove grupe koje bi bile manje, možda 50-60 studenata, za toliko možemo uvek da obezbedimo. Našlo bi se mesta i u školama i obezbedit ćemo to. Budući gornjomilanovački studenti moći će da se opredele za zanimanja poput poreske politike i knjigovodstva. Nakon dogovora sa nadležnima, uz odobrenje Ministarstva prosvete, znaće se kada se može očekivati otvaranje odeljenja Ekonomskog Kragujevačkog fakulteta.